Adresa Bratislava Stojanovića i Aleksandra Dejića je staro groblje bez broja. Ovde je njihova kuća, njihov dom, svratište, sklonište od kiše i snega i parče mesta pod suncem. Za bolje znaju, ali bolje nemaju. Za neverovati, ali ovde se osjećaju najsigurnije. Bratislave, zašto živite ovde? Pa zato što mi odavde niko ne može istera. Niko živ. Šta, ovo je groblje. Vlasnici groblja, mislim, ovi koji su mrtvi, ne mogu. A živi, obilazi ih kad je crvena slova i to. Aleksandre, prvi ste komšija, braci. Da. Malo bolji smeštaj od njegovog. Pa tako nešto, ali ipak opet malo ime tu. Više imam promenu nego on što ima dole. Tako da tu uvek se malo više smrzavam nego on, ali eto tako zajedno. Nekad založimo tako vatru, spremimo nešto, da pojedemo. Što nađemo. Što ste vi ovde? Pa eto, nemam de. Porodica neka, rođaci? Pa svi me izbjegavaju, imam braću, ali kao da gi nemam. A isterivali su vas od nekud? Pa ubacio sam se u nekim kućama koje vidim da su neko vreme, posmatram da su prazne, ne živi niko, ubacim se, ali posle neko vreme dođu gazde sa policijom i stare. Pa kažete mi, kako ste se našli ovde? Pa nemate kuću, nemate gde? Imao sam kuću, živao sam sa otcem, on je izgore u požaru. Pa kod njega sam bio tamo, ali malo tamo, pa se nešto posvađamo, pa ja odem i gdje ću, šta ću, na sigurno mesto u grobu. Majka mi se prudala za drugog čoveka i tako da ja slabo idem kod majke, tako ponekad otidnem. Kad mi da, kad ne. Zna li majka da ste ovde? Pa trenutno nije znala do sada, ali sad sam skoro sa majci rekao istinu gde sam i šta sam. Da ne bude posle, eto, sramoti mi je, bruka mi je. I to sve, ona je to prihvatila. Mora ovde i da se jede. Šta jedete? Šta mi Bog da. Šta mi Bog da. Možda sam veći vernik od svih. Ne idem u crkvu, ali ja verujem u Boga. Kako se snalazite za hranu? Pa, po niškim kontejnerima. Otprilike znam gde stanuju ovi velika sirotinja i tamo odem na hranu. Pa, ako ima za njih, imaće i za mene. Pa eto tako, što nađem. Što nađem po kante i to sve. Šta ću drugo? Tako sad će. Rekla bih, bracu, da ste završili neku školu. Ja sam završio sam za kave zidara, ali raspad Jugoslavije, one stare, mi je upropastio. Imao sam tada dobar plan i uspeo bi, ali raspad, inflacija, drugi ovaj rat, bombardovanje, sve je otišlo u tri lepe. A ste nekad radili nešto? Rade sam ako nekad privatno vamo tamo, ali nije to to. Nekad ima posao, nekad nema. Jeste probali negde da pokucate na vrata? Probao sam, pokucao sam u socijalno više puta da tražim neku pomoć. Ranijih godina su me zavlačili. Čekao sam, kao pisao sam za jednokratnu pomoć. Pa napišem molbu i čekam. Posle 6 mjeseci ja odustanem. Jer kad me tako zavlače, nemam živaca. Negde, nekom od nadležnih? Na druga mesta nisam išao, jer sam mislio da nemaju, da imaju preča posla. Mislili ste da imaju preča posla? Posla, da. Koja bi ta preča posla bila od života čoveka? To oni sami najbolje znaju. U to im se neću mešam. Imate li prijatelje? Prijatelje koliko hoćeš. Ali pravi prijatelja nemam mnogo. Jer oni koji su u školi bili, to je bilo to vreme, sad je povremeno srećem, neki nisam čak bili iz Niša. Ovim putem i njih pozdravljam.
školske drugare. A ostali, viđamo se po Nišu. Poznaju li vas na ulici? Poznaju. Znaju li gde ste? Krijem. Ipak, njihov je život, njihov moj je moj. Kako čovek može da živi i preživi po ovom hladnom u ovome ovde gde ste vi? Pa, sve zavisi od čoveka. Ja eto mučim se tu. Tu sam i ranije, tu mi otac isto ranije sa mnom bio. Prvo sam s otcem, smo živjeli u onom tamo delu. Ovaj žbun gde je bilo. To je bilo isto zimsko doba. Pa mi se otac tu razbolao, pa mi otac posle umro 2005. godine u bolnici. Tako ni u bolnici nisu mi javili za sakranu za oca, tako da mi brat se hranio od Čaleta, pitao se na novom grobu. Ja sam posle tu i dalje ostao da spavam. Braco, šta osjećate kad uđete u onu grobnicu dole? Kako se osjećate? U početku kad sam počeo da spavam, bio je neki kao strah, ono, normalno ljudsko strah. Osjećao nešto, ali kako je vreme išlo, više ništa. Ja sam noćas razmišljala o vama, pošto smo se juče sreli. I mogu da vam kažem da nisam mogla da zaspim do 5 sati ujutru. Mene bi bilo strah ovde. Pa to je normalna reakcija na nepoznato. Na nepoznato. To kod svakog čovjeka koji živi nekim životom stabilnim i mirnim i prosječnim, to je normalno. I meni isto bilo normalno, ali u početku kad sam, no se kaže tako, počinjao, i meni bilo isto, ali gdje da podvijem glavu? Gdje da podvijem glavu? Gdje da se zaštitim? Jer ja se trudim, uđem u neku kuću gdje ima vrata i prozor, ovdje ne smijem ništa da ostavim, ako šta ostavim, to je na kocku. A negdje gdje se ubacim, tamo sam miran, mogu da odim sa rukim u džepovima i miran. Tamo što ostavim ne diraju. Kad dođe milicija, oni me isteraju, ja se uvodim u meni ono što je najvrednije, ostalo, da Bog ponovo. Šta biste vi voljeli u životu? Pa eto, volio bih centar da mi izađe u susret, da mi izađe država ovde, naša, Niška. Svaki čovjek u životu ima nekakav plan, živ čovjek ima planove. Šta može jedan Bratislav da ima kao plan? Moji su planovi veliki, ali to ne zavisi sad od mene, zavisi od onog gore, iznad. Ljudi tu u tom planovima nemaju para. Pa šta bi najviše volao? Ono što... Što se desi? Da on dođe na zemlji, da se sve završi. Koji on? Bog. Ne volim da koristim njegovo ime uvijek. Da dođe on na zemlji, da se konačno obračuna. S kim, braco? Sa svima koji su zli. Svima koji su zli. A moja ruka, ako me prihvata u toj vojsci ljudskoj, rado bi se odazvao. Koja je to ljudska vojska? Pa, po Bibliji ima samo dve vojske. Ljudi koji su na strani Bože i oni drugi. Znači ljudi i neljudi? Ljudi i neljudi. Bratislav i Aleksandar nisu našli mesto u našoj emisiji da bi bili senzacija za gledanje. Nisu ovde ni da bismo vas rastužili, niti izazvali bilo koje drugo osjećanje.
Možda su njih dvojica nekome čak i grozni i odbojni i možda bi radije na ekranu pogledali neke dugonoge lepotice, dobre i zgodne momke, kuće i automobile iz američkih snova i ko zna šta još ne, što nam pomaže da pobegnemo od stvarnosti. Bratislav i Aleksandar su ovde kako biste znali da postoje, da su živi tu negde pored nas i da mogu biti i drugačiji, da smo mi drugačiji. Ovako oni su samo skitnice koje žive u grobnicama. Nepostojeći ljudi bez adrese, lične karte, bilo kakvog dokumenta, ljudi koji od života imaju samo ime i ništa drugo.